Sveti vladika Nikolaj, duhovne pouke. Čudesni jastuk ili je opasnost od velikih želja. Kitajska legenda. Nekada i negde dogodilo se u velikom kitajskom carstvu ovo što ćemo sad ispričati. Putovao drumom neki stari sveštenik, putovao pa se umorio, svrnuo sa puta, pa prosto sede na travu da se odmori. Ukraj sebe spusti je on svoju torbu. U tom naiđe tuda jedan mlad čovjek, zemljoradnik iz okoline. Bio je odeven u kratko odelo kao težak, a ne u dugačko kao bramin ili književnik. Sede mladić pored svešnika i njih dva ubrzo stupiše u prijateljski razgovor. No, malo posle, pogleda mladi čovjek uza se i niza se na svoje grube haljine, uzdahnu i reče: "Pogledaj me kako sam ja jadno bedno stvorenje." "Kako to govoriš?" reče mu svešnik. "Ja te vidim kao mladića zdrava, zašto na jednom da se žališ kako si ti jedno bedno stvorenje?" Na to odgovori mladić: "Kakvo jadno zadovoljstvo mogu ja naći u ovakvom mom životu, radeći svaki dan od ranjog jutra do pozne večeri. Ja bih voleo da budem veliki general i da bijem bojeve i dobijam bitke, ili da budem bogataš pa da imam najboljih jela i pića i da uz muziku se provodim, ili da budem doglavnik našem caru, da se proslavim sa svojom filozofijom. To je pravo zadovoljstvo. Voleo bih da se visoko uzdignem u svetu, a ovako šta sam? Zar to nije žalosno?" Izgovorivši sve ovo, mladić poče da drema. Videvši to, svešnik izvuče iz svoje torbe jedan jastuk, pruži ga mladiću i tiho mu reče: "Metni glavu na ovaj jastuk i spavaj, pa će ti sve želje biti ispunjene." Čudan je to jastuk bio. Od tankog i finog porculana, a unutra šupalj, i tek što je mladić spustio svoju glavu na taj jastuk, a to se najedanput nađe u svojoj kući. Zaista, to je bilo čudesno. Ali ono što dolazi još je čudnije. Uskoro zatim, on se oženi nekom uglednom devojkom i poče da stiče novac. Onda se odenu u najlepše ruho i pođe mudracima da se kod njih uči. Bio je bistar i učio je dobro. Kroz kratko vreme postane sudija i kao sudija pročuje se svuda. Malo po malo i postane milioner, i opet malo po malo, pa ga car uzme za svog vezira. Kao vezir cara kitajskog, on se pročuje i proslavi na sve strane carstva. Trudio se svom snagom da učini što više dobra i svome caru i svome narodu. Tako to išlo dugo i dugo. I za sve to vreme, car je imao puno poverenje u svoga vezira. Ali dođe koban trenutak. Neki zavidljivci optuže vezira caru kako je on sklopio zaveru da ubije cara, pa onda sam da se zacari. Car brzo ukloni svoga vezira sa položaja i stavi ga pod sud. Dugo je vezir ležao u tamnici dok se istraga vodila i dugo plakao i uzdisao i strahovao. Najzad ga osude na smrt. Posle osude povedu ga kroz grad vezana konopcem sa još nekoliko zlikovaca osuđenih na smrt i dovedu ih do mesta izvršenja kazne.
Jadni vezir je sav drhtao i glasno jecao, ali pomoći nije bilo ni sa koje strane. Naprotiv, gomila sveta koja ga je posmatrala, škrgutala je zubima i bila je gotova da ga rastrgne. Dželat je odsecao mačem glavu jednom po jednom zlikovcu, dok ne dođe red na vezira. Kad vezir dođe na red, naredi mu dželat da klekne i stavi glavu na panj. Onda zamahnu dželat dugim i oštrim mačem i taman da odseče glavu, ali u tom strašnom trenutku vezir se probudi. Diže glavu sa porculanskog jastuka sav drhteći. Krupne kaplje znoja padale su mu sa čela. Kraj njega je sedeo stari svešnik. Mladić je dugo drhtao i ćuteći razmišljao o tome šta je san, a šta java. Trljao je svoje oči i pipao svoju glavu. Kad je potpuno došao sebi i osjetio svoju glavu zdravu na ramenima, on se diže, pa radosno uskliknu i pokloni se do zemlje starom svešniku. Hvala ti, reče mu, za jaku pouku koju si mi dao preko ovog magičnog jastuka. Sad tek znam koliko sam srećen. I rekavši ovo, brzo ode na svoj posao. Reče Gospod, ne ištite prva mesta, jer svaki koji se podiže, ponizit će se, a koji se ponizuje, podignut će se. Sveto evanđelje po Luki 14:8. Svakog dana tako dušu molbom snaži dok ne bude uslišana. Ko što nebom sjaje zvezde i planete, tako u raju blista svako Božje dete. I ti možeš biti plemenitog roda, zato ti je data od Boga sloboda. Zato se uveri, još malo potrudi, a o sebi misli, najmanji da si, pa će duša tvoja raj Boži da krasi. Zato se uveri, još malo potrudi, a o sebi misli, najmanji da si, možeš biti plemenitog roda, zato ti je data
zato se uveri, još malo potrudi, a o sebi misli, najmanji da si, pa će duša tvoja raj Boži da krasi. Zato se uveri, još malo potrudi, a o sebi misli, najmanji da si, pa će duša tvoja raj Boži da krasi.